tako, vidiš? Tako. Ej, a kad porasteš, taman ću ja da izađem iz zatvora i onda ću da napravim od tebe jednu lepu policu za sve nepročitane knjige do sada. Nemoj da se plašiš, nemoj da se brineš, da ću biti nežan. Alo, ja sam ti sredio ovaj somborski zatvor, ali mogu ti sredim koji god hoćeš zatvor, razumeš? Mislim, drugari smo. To smo da se ispomažemo, brate. Čekaj, šta ćeš da kažeš da nije bilo tebe, ja uopšte ne bih ni išao u zatvor. Tako nekako, brate. Jel mi, brate? Sad čutiš sad, jel? Čutiš? Ja se majem i ja se muvam po kući. Sram te, bre, bilo. Ja sam jedini čovjek koji radi u ovoj kući. Ja uveče ne mogu od umora da stignem da odem u Borču, nego ko je malo pre doneo te Ljubiši? Ko? I ti si ovde našla da me ofiraš pred Živkom da se osušila. Vidiš, ja sam rešio da promenim svoj život, da okrenem drugi list. Pokreni ga. Pa i hoću. Ma kako ćeš, djeveti, aj kako ćeš? Evo ovako, idem u zatvor. Šta bre? Evo pokušam da se sjetim šta sam doručkovao. Pa to ti je najlakše na svetu. Pa kad je najlakše, evo reci mi šta si ti doručkovao? Evo, gledaj. Brate, bilo svega. Šta je, bre, ovo? Čekaj, ne mogu da se setim, bre, na vrh mi jezika. Ne mogu da se setim. Te vidiš, što ti kažem? 3 muškarca i tetka. 3 muškarca i tetka. Imam tetku jedinu u vili na Dedinju. Uvek puna kao brod, svi pitaju i budu rod. Sestrić Šmeker, Ljubiša, bivši švaler Puniša. Od Štrebera Joviše, svi se živi smoriše. 3 muškarca, 3 muškarca, 3 muškarca. Imam tetku jedinu u vili na Dedinju. 3 muškarca, uvek puna kao brod, svi pitaju i budu rod. 3 muškarca, tetka, 3 muškarca. Sestrić Šmeker, Ljubiša, bivši švaler Puniša. Od Štrebera Joviše, svi se živi smoriše. I tetka! Tako. Živka. A? Ovo ti je život. Jednog si kurvara ispratila na Kubu, drugog u zatvor i konačno mir u kući. Nana, samo što ti kažem da sam krenuo u školu. Dobro, sine, idi tamo, a pazi napraviš gluposti, da te ne bi opet strpali u kontejner. Dobro. Mama, samo da ti se javim, idem kod Samantu u salon. A je li kod Samante divno? Pozdrav je. I reci joj da svrati kod mene na kiflice. Samanta i kiflice. Da, pa sa arsenikom. Živka! A, šta ti je? Kretenu jedan, šta mi se šunjaš tu iza leđa? Hoćeš da me strefi srčka, jao? Jel hoćeš da capnem? Ne, bre, ne, ja sam samo hteo da... Šta si hteo? Ajde, šta si hteo? Pričaj, molim te, nemam ceo dan. Ne, bre, ja sam samo hteo da vama kažem jedno. Ja ne idem nigde. Pa to me jako raduje.
Op, jao, pa šta gledamo? Slušaj, uzmi taj viski i ćuti. Evelino, my mother would have loved it if you and I got together. Let me tell you something. Ajde, ne čaj, grljaj tu, ajde. Kažem ti, pi viski i ćuti. Jo, crni Toni. Moj Toni. Znači, samo staješ, bre, Roki. Danas si 6 puta si stao dok smo se vozili. 6 puta. Ti si stao za neku babu, za nekog dedu, za neki ljubavni par, za neko dete. Čak si za loptu stao, bre. Znaš šta, ličila mi je na štene Dalmatinca. Lopta i štene Dalmatinca. Pa jeste, bila je nekako šarena i imala tufle. Pa naravno, to je fudbalska lopta. Šta ti je, bre, šta si tako nervozan, Joviša, bre? A pusti se, čovječe, život je lep. Jeste, život je mnogo lep. Kako da ne budem nervozan? Samanta me zvala da idem da se nađem sa njom da pričam o Veljku. Znači, ko zna šta će sada mi nabije na nos? A jel? A što, kako ste vas dvoje? Mislim, kako je Samanta i to? Samanta je uvek dobro, Rospija. Uvek dobro. Onaj ko je sa njom, taj ga je najbo. Ko je sa njom, ni pakao mu teško neće pasti, razumeš? Ajde, bre, je li ima nekog ona? Ne znam, Roki, ne znam, mislim, ajde ima, mislim, žao mi ga, jadan on, mislim, kako da ti kažem. Pa sad preteruješ, mislim, nemoj. Pa ja ti ovo govorim, čoveče, iz ličnog iskustva, bio sam sa njom, znam kakva je. I ja preterujem posle. I na kraju krajeva, što ti toliko zapitkuješ to? Samantu, zbog biznisa. Znaš da imam onaj posao sa njom, biznis imamo zajednički i onda moram da se raspitam s kim radim, kakav je, razumeš, moram zbog Slušaj da ti kažem nešto, ja mogu da ti kažem kakva je ona u vezi, kapiraš. A to je, Roki, pravi pakao, znači. Pakao, veruj mi, to je ravno samoubistvu. Ali ne ono samoubijstvo kao pištolj, rokne se pa kao gotovo. Ili ono, recimo, skočiš sa zgrade i kao, 2 sekunde i gotovo. Ne, Roki, ne, ono te ovako secne, razumeš, ovako da krvariš, pomalo onako, krvariš i mučiš se godinama, kapiraš? Dobro, bre, ne moraš detalje baš da mi pričaš. Ne, pa dobro, možda sam se malo zaneo, ali da ti kažem nešto, mislim, ono što mogu zvanično da ti kažem o Samanti, to je ovo. Znači, ona u posao ili u ljubav, vezu, ona ulazi isključivo, Roki, iz interesa. A ne, nemoj da padaš ti, pa si lud. Pa to je dobro za biznis. Dobro. Pa kako da ne? Ma nema, kažem ja sebi, bre, Rumenko u vatru ako treba, bre, ali neće tvoje ime da se razlači po hodnicima, tamo neki da razlače neki nebitni činovničići. Kažem sebi, Rumenka, u Samantin salon više neće kročiti ni tvoja noga, ni tvoja ruka. Samanta, ti mene uopšte ne slušaš? Si bre to zaljubila? Šta pričaš? Ja se ne zaljubljujem tek tako. Nego kako? Šta kako? Pa kako se zaljubljuješ kad se zaljubljuješ? Pa nikako. Odakle ti uopšte to da sam ja zaljubljena? Pa rekla sam crno. Pa crno? Jao, Rumenka, izgleda sam... Pa nema veze, što ostavi ovako, mislim, možda se i meni posreći. Ma kakva sreća, ovo je tragedija. Što je tragedija da se čovjek tako malo s vremena na vreme zaljubi? Nisu se stekli određeni uslovi. A koji to uslovi treba da se steknu, molim? Znaš, Rumenka, ja da bih se zaljubila i da bih ušla u neki odnos sa muškarcem, on mora da posjeduje određene kvalitete. A koje to kvalitete ovaj ne posjeduje? Što fantazira žena? Nema pasa zašto ga ujede. Mislim, radi nešto tu i tamo raducka, ali ne, nije to nivo na koji sam ja navikla. Samanta, ajde da glavu gore, otkud ti znaš? Mislim, možda se pojavi neki bogati rođak pa capne, pa mu ostavi sve. Ma šta, bre? Sam imala Johana, ali capno, pa cvrc ništa. Pa dobro, neće sad gromu koprive 2 puta. Nego ti dobro to ispitaj malo šta tu ima. Pa tek onda puštaj te tvoje kerove na njega. Otko znaš, možda bude imalo zašto se uhvate. Da. Zdavo, izvini što kasnim, šta si htjela da pričam? No, Toni, kurvaru stari. A ti, Karmela, ti aj tamo, kuvaj špagete, razvlači taljatele, muči sos.
Jao. A jesi kurvar... jesi kurvar kad ti Živka Stanimirović kaže, znam ja takve. Živkača! Ja šta ti je, pobogu, šta ti je, kako ulećeš to u kuću? To mi Keva kaže, ulećem ko muva bez glave. Ne, stvarno si bez glave. Jeli bre, jel postoji u ovoj kući zvono? Postoji. Jel znaš da ga koristiš? Znam. Mislim da znam. Zašto ga onda nisi upotrebio? A jesam, ja sam zvonio Živkača, a ti nisi čula zato što si gledao. Jao, šta to gleda Živkača? Gledam Sopranove, tupane jedan. Da. I ajde, kaži šta hoćeš, nemam ceo dan, ajde. Vidi, ovako. Treba mi Ljuba. Ljubiša je u zatvoru. Znam. Zato mi treba. Hoćeš da kažeš fali ti, jel? Fali mi, mnogo mi fali. Dobro ste vi normalni, šta vam je, bre, vidi, cipovi, matori, razumeš? Šta ste se rasmizdrili tu, da li je moguće? Nedostaje mi Živkača, nedostaje mi. Prvo me napustila moja sestra Rada, moja jedinica, Radmilica, Mezimica, Mršavica, Lepotica, a onda i moj zet moj ljub. Znam ja i ko ti je sestra, znam ja i ko ti je zet, ajde skrati, šta hoćeš? A zet nije dugme. Da je Ljubiša dugme, on bi bio ono crveno dugme za alarm koje najavljuje nuklearnu katastrofu. Katastrofa što nas je napustio. Sredi se, čoveče, sredi se. Otišao je, pa će se vratiti, pa malo da odmorimo i mi svi da odmorimo. Ali ja se nisam umorio. Slušaj bre, onda idi trči oko kuće. A misliš da će mi pomogne, a? Ma jok bre, zezala sam se. Nego ajde obriši te sline, šta ti je, kažem ti, vratit će se iz zatvora. Neće ga tamo ukokati, neće se obesiti o kvaku jer on nema taj kapacitet. Jedan moj ortak kad je bio u Ćuzi, znate, skinuo pertle sa cipela i cap. Nije valjda, neće valjda to da uradi. Neće bre, neće grom u koprive kad ti kažem. Zašto je morao da ode? Zato što je počinio zločin, eto zato. A zašto je morao da me ostavi? Zato što ti nisi počinio zločin. Jeste, samo ga nisu uhvatili. A zašto me nisu uhvatili? Sigurno ne zato što si pametan. Jao, kako mi nedostaje ljubav. Pa znaš šta, onda najbolje je da se ti pridružiš njemu tamo u zatvoru, a mene da ostaviš na miru, čoveče, da odgledam ove Sopranove i da vidim hoće li ovaj kurvar Toni da završi to što je započeo. Ajde. Živkača, kakav si ti glava, kakav si ti mozak. Ljubim ruke, Živkača, to ću i da uradim. Ajde, ajde, bezda. Jesi kurva, Toni? Jesi majko. Dobar dan, Živka. Šta je... Vama danas, pobogu, šta me svi prepadate? Pa, izvinjavam se, bila su otvorena vrata. Nego mi recite, je li Joviša gore? Joviša je kod svoje bivše žene. Kod Samante? Ne, nego kod Žoržete. Pa nije on imao 200 žena, shvataš li ti da mi pričamo o Joviši? Pa, dobro. Ništa, odoh ja gore onda da ga sačekam. Nema nigde da ideš, nego vataj se, eno ti kofa, krpa, ščetka, ajde na posao. You a stupid motherfucker, you know that? Jesi, stvarno si kurva, Toni. Izvini. Pa što se ne bi javio, to je sigurno mnogo važnije od Veljka. Dobro, utišat ću. Evo. Gde smo stali? Kod Rokija ste stali. Da, kod Rokija. Što se Rokija tiče, mislim, on je šanerisao ovde, u inostranstvu, Italija, bio po zatvorima i tako. A šta misliš, je li mu ostala neka lova od te Šane? Ja su to ne razumem. Pa dobro, ne moraš da se razumeš da bi znao, je li ima neku lovu tad kad su ga uhapsili, jesu mu sve uzeli ili mu nešto ostalo? Pa ne znam, stvarno mislim, otkud bi ja to mogao da znam. Pa kako ne znaš? Tolke Prade, Šaneli, to sve što je prošlo kroz njega, ili ima sad nešto ili nema? Pa mislim, sve i da mu je ostalo nešto, Veljko nije ni blizu toga. Pa dobro, bar nešto, ajde.
Ma, bar nešto. Ja mislim da on nema ništa. Ja mislim, realno. Jer da ima nešto, sigurno ne bi vozio taksi. Ali imao nekog rođaka preko, nekog starijeg rođaka. Aman, bre, ženo, pola sata mi ispituješ i pola sata ti govorim da ne znam ništa i da Veljko nema veze s tim. Veljko te kako ima veze s tim? Jer ja mislim da je vrlo važno ko ti vozi dete do škole. Bože, Samanta, pa Veljko ide pešaka u školu. Dobro, ko ti vozi dete kod drugara. Nisi izgleda zaboravila, pa Veljko znaš da i nema neke drugare. Dobro, Joviša, ko ti vozi dete bilo gde? Aman, bre, Samanta, mislim, kapiram da brineš, ali nema razloga da toliko brineš. Mislim, sve i da je krao i da je bio po zatvorima, on je odličan taksista. Odličan taksista. Ne odličan, više nego odličan. Mislim, ako za nešto ima talenta, onda je za vožnju taksija. Roki me zove, samo moment. Dobro. I što se ti smeješ? Šta je tebi smešno toliko? Pa vidiš ti kako se ona čudno ponaša ceo dan. Čudno se ponašam, ona luda. Ma kako je zaljubljena. Smata zaljubljena. U koga? U Rokija? Da, pa li viš da se raspituje o njemu? Ma šta pričaš gluposti? Kakav Roki, be, Roki nije normalan uopšte. Njegov mozak nije normalan. Kapiraš, on pevuši samo u svakom ćošku vidi zaljubljene. Nisam ja tebe, ludice, zvala. Ti si mene zvao. A ne, možda sam ja tebe zvala kad sam videla da si ti mene zvao. O Joviša, glupčo! Pa kako ja ovo nisam mogu da ukapiram? Ma ne, čoveče, ja vidim priliku u tome za tebe. Ma kakve veze ima to sa mnom? Pa šta, si rekao da te smara stalno, da te gnjavi vezano za nasledstvo, jel te smara za Veljka? Smara te non stop po nečem. Pa dobro, jeste, malo, ja se smaram. Pa mogu bi to da iskoristiš. Pa čekaj bre, kakve to veze ima s tobom? Pa nema nikakve. Nema nikakve, vidi je stavila te kačkave na lice i nema nikakve. Slušaj, Rumenka, ti i moja majka, bre, u pekaru ne idete ako nemate interes. Pa dobro, eto, kad si već spomenuo, pa reci majci, Živki, napomeni da sam ti pomogla, pa da ona pamti. Nek pamti, pa nek vrati, jel tako? Ona će sad da ti bude podmirena jedno vreme, ne moraš da brineš. Kako se prvi izražavaš to? Puj, sram te bilo. Izvinjavam se, Roki je zvao da vidi da li si bezbedno stigao. Roki je zvao. Da, pa mislim, Roki me je dovezao. Šta je bre, šta kašljaš? Ajde, stavila taj sir na glavu i samo se smeje i kašlje. Mislim da ti kažem nešto. Vidi ovako, znači Roki, ja kapiram Rokija. Roki je takav čovek, mislim, on je brižan, a neko ti, samo se smeješ. Hoćeš da ti dam 2 kriške hleba da namažeš taj topljeni sir i da ćutiš. Živkača, a menjali ste raspored? Jesam, ali očigledno nebezbedno. Što? Jel to plačete, a? Ne, nego sam seckala luk. A, kuvaš ručak, Slušaj, mali KGB-ova, sam i ti mene ovde da ispituješ, razumeš, u mojoj rođenoj kući, nego govoriš šta si hteo, šta ti treba. Ne mogu više, slušaj, sad je strašno, sada mi se, Kristofer mi se drogira opet, razumeš? Treba mi savjet. A pa nisi našao nikog drugog, nego si došao kod mene, jel? Hoće da mi da pametniji savjet nego ti je. Zašta, da te čujem? Ovako, vidi, ja bi nekako da se približim Ljubiši, ali ne znam kako je. Šta ne znaš kako? Pa ne znam kako da završim u Bajbokani, razumeš? A ja kao znam, jel? Pa jel znaš, a? Naravno da znam. Znam i ja. Vidi, ponovo sam ovo, da zapišem sve te tvoje ideje, da mi ne ispare iz mozga. Vidi, Boga, ti umeš da pišeš. Ko bi to rekao? Ajde, piši. Čirilic. Ajde ovako, ajde piši dok mi je još sveže. Narkoklanovi. Organizovanje borbe petlova. Ubistva. Maskiranje u ženu u salonu za solarijum. Onda rukovođenje kuplerajom. Krađa kengura iz zoološkog vrta. Trgovina oružjem. Tuča s Deda Mrazom. I izdaja, ovo je najopasnije, izdaja narkobosa. Jesi zapisao? Jesam, evo. Šta ti je bre to? Vidi, ja ti pričam o mafiji, a ti crtaš vrapca. Si normalan? A ne, nije to vrabac, to peto. Nego još malo da ga obojim tu. Nikada gangster od tebe, nikad.
Aj, čekaj, ja probamo nešto drugo. Piši. Obeležavanje karata. Podizanje uloga na nepostojeću imovinu. Piši. Na nepostojeću imovinu. Lažni pasoši. Da. Krađa čipova u dosluhu sa dilerima. Krađa. Onda imaš... Krađa. Jao, bravo Živkača, pa to je to. Kako je iskustvo Živka, svaka čast. Koš, bre, ti, koš. Živkača, ljubim te u tu tvoju pametnu vugla. Sve znaš, bre, sve znaš. Idem. Pa šta ću? Kad sam informisana. Dobar dan, tetka Živka. Nisam ti ja tetka. Tvoja ti je tetka, znaš? Okej, samo sam hteo da vidim je li Joviša gore. A šta će ti Joviša? Pa treba nešto da raščistim s njim. Pa znaš šta, neće moći. Joviša je kod svoje bivše žene. Kod Samante? Ne, nego kod Kerry. Okej, sačekat ću ga gore. Stani! Kad si već kod raščišćavanja, uvati se tog džogera, pa pomozi ovoj kućnoj pomoćnici da očistite kuću, razumeš? Tako, i treba da je ribate. A i ovoga ovdje da mi oribate skroz, naskroz, hoću da se cakli. Šta vam je, bre, ljudi, nemojte, bre, pa nije četvrtak. A jesi čuo ti, hoću da ga opereš dobro i da mu usta ispereš dobro sapunom, ajde. Ne, nemoj, evo, ćutaću, gotovo, nemoj, časna borčanska reč. Jeboj, Kristofere, ajde, Kristofere, crni Montesanti. Jel mi to Živka poslala ispomoć? Izgleda. Ali čekaj, nisam imao pojma da radiš kod Živke. Pa i ne radim, ja radim kod Samante. Pa čekaj, onda sam nešto pomešao. Ma nisi pomešao, nego to Živka tako voli, znaš, da me predstavlja ljudima kao kućnu pomoćnicu. Valjda joj je to logičnije nego da kaže da sam i nova snajka. Čekaj, sad ako sam ja baš dobro shvatio, ali Joviša i ti ste ono kao baš ste u vezi. Viš kako sve znaš. Jel mogu samo... Mislim, izvini sad što se mešam, mislim, nije moje da se mešam, ali... Mislim, nekako mi je logično da Živka ima kućnu pomoćnicu, znaš, ali nije mi nekako logično da... Mislim, Joviša ima tako lepu devojku. Joj, odvratan si. Ne, stvarno nikad. Ali hvala. Znaš šta mi još nije logično? Šta? Mislim, nije mi logično kako bilo koji muškarac dopusti svojoj majci da ona uvali metlu njegovoj devojci. Mislim, stvarno je za... Verovatno onaj muškarac koji nije kod kuće. Da, Živka mi reče kod Samante. Da, nije kod Charlotte, kako voli Živka da kaže. A ne, glupo je, stvarno je glupo, mislim. Evo, meni bi recimo bilo glupo da ja recimo dopustim svojoj devojci da recimo ona ode na gajbu kod svog bivšeg frajera, da tamo nešto kao bleje, otkud znam šta rade, a ja da, ribam kuću, njenu. Bez veze. Ne, mislim da nešto mu je iskrslo, znaš. Nego, stvarno čovek je mogao da mi kaže da neće da dođe, razumeš? Ja nisam nameravala ovo da radim na svoj slobodan dan. Izvini, ja sam te prekinuo, ćeš izvini, da ti pomognem. Znaš šta, ja jako volim da pomažem svim devojkama. Ja, inače, kad imam devojku, ja sve, čistim joj gajbu, pravim joj ručak, palim sveću, mislim, bukvalno sve radim. Znači, bukvalno sve. Ti si neki romantičan, a? Pa jesam. A ti ne voliš romantiku, a? A ko ne voli romantiku? Ajde, odmori malo sebi, da još malo izvini sad. I mogla bi. Pa da. A šta je bio dogovor vas dvoje, mislim, Joviša i ti? On je mene jedva ubedio da ja dođem da igram s njim, čoveče, ne ljuti se. Znači, ubedio me i ja došla i njega nema. Pa jesi ga zvala, mislim, kad stiže ovde? Ma, de znam. Odbio mi je poziv. Opa! Čekaj, on ti je odbio poziv. A čekaj, ne znam kakva posla ima, ali, znaš šta, Samanta isto voli romantiku, mislim. Ma ne, ja sam sigurna da oni nešto pričaju, dogovaraju se oko Veljka. I to na tvoj slobodan dan, pazi. Ne javlja se. Pa ništa, onda smo osuđeni jedno na drugo danas. Izgleda.
Sve u svemu pitanje je da li je Roki uopšte bio ilegalno u zatvoru ili ne. Bože, kako može da se bude nelegalno u zatvoru? Pa mislim, ne znam, možda su mu smestili. Možda su potkupili sudiju. Bravo, ti to najbolje znaš. A možda on uopšte i nije bio u zatvoru. Znači, vi hoćete da kažete da Roki laže? Ma neće da kaže da laže, nego šta znam, on čovjek možda se samo tako izražava, kao osjećao se kao da je u zatvoru, izražava se poetski. Pa dobro, ljudi, je li on bio u zatvoru ili nije? Pa mislim, bio je zbog te krađe. Ko nekad nešto nije ukrao? Ja. Ali dobro, mislim, ja i nisam neki muškarac. To je tačno. Hoću da kažem, možda i dobro što je krao. On je meni kao neki super junak. Misliš kao neki koji leti, pa hops leti u zatvor? Ne, pogrešno si se izrazio. Hoću da kažem, on je kao neki Robin Hood. Znaš ono, uzima od bogatih i daje siromašnima. To jest, daje sebi, jel? Pa dobro, hoću nešto drugo da kažem, Samanta. Možda je dobro da Roki bude uz Veljka. Bio bi nekako sigurniji. Evo razmisli da je on bio pored Veljka ranije. Kad bi Veljka ubacivali u kontejner, kad bi ga gađali picama. Da, za to si upravo. Pa ja sve vreme o tome i pričam. Policija! Bežite, bre, bežite! Policija! Kakva policija? Ama čuti, bre, to je u seriji, idiote jedan. Toni, evo ih. Evo ih, bre, Toni, iza ugla su. Beži tamo! Ne tamo beži, tamo. Tako je. Ajde. Tako. Policija? Halo, policija? Hej, jesi ti čuo da neko zove policiju? Ma ne bre, ma kakvi to ovi zovu što hoće da ubiju Soprana. Mislim, oni u ovom filmu njega uvek na istom mestu zovu i nikad ga ne ubiju, tako nemoj ništa se brijeti. Hteo bih da prijavim krađu. Morate, mora odmah da uhapsite Radmila Papića, naslednik, Radmila Papića, da, njega. Doviđenja, prijatno. Molim te, Bože, da mi ovo uspe. Šta je, bre, ovo? Šta je crni Radmilo, jao, vidi? Pa jesi pominjala neku krađu u pokeru? Pa dobro, poker je poker, bre, šta si ovo krao? Pa šteter, vidi ova pileća prsa, kobasice, svašta. Dakle, ja još nisam videla da sin pokrade sopstvenog oca, pa nisam. Evo sad si videla, ja sam ga pokrao, ali on to još ne zna. Kako, bre, ne zna? Kako ne zna kad si se sad sam prijavio? A da, jesam. Slušaj, pa ti si stvarno kompletan idiot. Pa ovi u policiji bi morali da ti daju orden za glupost, razumiješ? Ne, bre, Živkača, ne treba mi orden, hvala ti. Ne treba mi orden, ja samo hoću da idem kod Ljube u zatvor. Slušaj, ja ovo nisam ni na filmu videla, majke mi. Pazi, sam sebe pokrao i sam sebe prijavio. Bože me sad. Ali anonimno. Kako bre anonimno? Pa lepo, nisam zvao ja sa mog mobilnog. Ja sam zvao sa tvog telefona. Sa mog fiksnog si zvao. Slušaj ti, ako te oni u policiji ne ubiju, ima ja da te ubijem. Dobro, Živkača, nemoj da se ljutiš sad zbog ovoga svega, šta? Šta ti je, bre, čoveče, ja sam preživjela i 90-te, i 2000-te, i onolike flash royale sa kartom u halteru, razumeš? I sad će da me apse zbog ovih pilećih prsa, ma idi, bre. Ćurećih. Pa vrlo važno sad s kojih, šta god. Živkača, bre, neće tebe da hapse, bre. Ima da hapse mene, ja sam pokrao, ne ti. A dobro, a šta kad oni otkriju da si zvao sa mog fiksnog telefona, pa kad dođu ovde, pa kad vide da je počinilac i očevidac ovde kod mene, pa kad vide da je pokradena roba ovde kod mene, šta će da bude, Radmilo? Šta? Šta da radimo sada? Živkača, nisam o tome razmišljao. Pa nisi razmišljao, a ti kaže mi moramo sad da uništimo ove dokaz, mora se pojede, otvaraj to žderi, zovem Saleta da poždere. Sale! Bata Sale, dolazi ovamo doručak, ajde! Joj, zvoni, šta ćemo radimo? Javi se, brate. Ja da se javim? Jok nego ja ću. Ali ovo je tvoj telefon. Ama tebe traže, čoveče. To nije sigurica, Živkača. Opa, doručak. Dobro, pa ja ću se javiti. Ko zove? Izgleda da je policija, Bata Sale. Policija? Živkača, aj ti si glava, molim te. Joj, nosite se u bestraga. Alo, da?
A ne, nije Živka Stanimirović nije ovde. Ovde je njena kućna pomoćnica Danijela, da, molim? Kako mislite, kako to ne zvučim kao ona? Otkud vi pa znate kako ona zvuči? Ti si Stanoje Jođu Kelo, jedna matora. Pa što ne kažeš, čoveče, a ne da ovde se uzbuđujem, da me strefi srčka. Molim? A da, dobro. Dobro, Stanoje, znači vi ste mene uključili na spikafon sa drugim policajcima. Dobro, da. Pa ne, pa znam. Ne, znam ja da je očevidac zvao sa mog telefona. Da, on je ovde kod mene, tačno, da. I da, on je, kažem, tu i on je u stvari, on je Radmilo Papić, tako je. On je očevidac i on je prijavio Radmila Papića, da. Pa zato što je on i osumnjičen. Molim? Šta, kako, da li sam nešto pila? Izvinite, molim se, ja ništa nisam pila, a drugo, i da sam pila, šta to vas zabole dupe? Ja vam lepo kažem da je Radmilo Papić prijavio Radmila Papića za krađu firme Papić i sinovi. Jeste, tako je. Lepo ste to zapisali, tako je, jeste. Molim? Pa on je sin, pa da. Sad idem kod Ljube u Ćorku. Idiote. Ma neću vam, ovamo se svi sakrivaju. Dobro, 1. Dobro. 5. Može. 5. Šta radite to, jeli? Evo, igramo se malo Danijelice i ja. Alo, bre, Giovanni, Danijela je moja riba. Ja sam mislio da je Jovišina. Pa jeste Jovišina, ali bila je moja. Nisi mi to rekla. Ali, slušaj me dobro, Giovanni. Jedino ja u Jovišinom odsustvu smem da sa Danijelom igram na ljudce, čoveče, ali ti jasno? Dobro, okej. Ako Danijelica nema ništa protiv, ja volim trojke. Ajde, sedi. Ljudi, a kako se igra ova igra? Evo ti ovi žuti i uzmi bacaj kockice. To je sve što treba da znaš. Ajde. 1 kockicu. Početnička sreća, gledaj ovo. 26, je li to dobro? Da, to je odlično. Daj. Da vidim. Ajde, čekaj. Pa šta je sad, pa šta si sad tako neraspoložena, kad je na kraju sa Veljkom sve ispalo u redu? Ma nisam uopšte neraspoloženja zbog Veljka, nego zbog Rokija. Pa dobro, jel ti Joviša lepo rekao da on ne predstavlja nikakvu opasnost za Veljka? Znam, Rumenka, ali nije uopšte to u pitanju. Pa ne znam, ne razumem, mislim, gde je ona vesela devojčica od jutra što je cvrkutala onako, a? Pa o tome ti pričam. Šta mi pričaš? Šta ne razumeš? Zaljubljena sam u Rokija, eto. Ja ne mogu da verujem, stvarno, Bože, nikad ne bih rekla. Da, ali sam eto krila, znaš, zbog Joviše. Da, a on isto sigurno ni on nije provalio to, jel da? Nije, nego ne znam sad šta da radim, razumeš, umesto da sam lepo našla nekog ko može fino da me obezbedi, ja se tu sad vucaram s nekim taksistom. Jeste, taksista, ali taksista iz jedne vrlo dobre, stare, ugledne porodice. Molim? Imućne, sam ti rekla da su imućni. Ne razumem. Ma što ima da razumeš, bre, njegova tetka se zna i sa Milkom i sa Živkom, malte ne odrasle zajedno. Pa što onda Roki kraducka? Aj se, pa ne znam, to moraš njega da pitaš, ja ne znam. Ma što ti meni to tek sad govoriš? Pa što ti mi nisi rekla da je u pitanju Roki, otkud znam? Ne, ti kao nisi znala. Nisam, ne znam, ja ne bavim se ja tračevima. Da. Mislim, ne zabadam nos u tuđe živote. Hajde, brat, idi mi se malo sredi se, vidi na što ličiš. Da, upravo si, sad ću da dođem, ajde. Ajde, brat. Halo, Roki. Jel možeš, molim te, da dođeš po mene u salon kad odbaciš Jovišu? Važi. Ćao.
Evo me, ja sam ko nova, a i ti si gotova. Ajde. Šta, idem ja, odlazim. Hoćeš da ti zovem taksi? To bi ti htela. Ne, ja hoću da prošetam svoje nove noktiće i obrve. Ajde, zdravo. Reci mi, jel ideš posle kod Samante? Ne. Moram prvo po rumenku. Aha, joj, kako sam se ispričao sa njom, Roki. Znači, ona je, kako da kažem, kraljica. Ma ne kraljica, ona je lafica. Ko, rumenka? Da. Ne bre, rumenka, kakva rumenka, Samanta, čoveče, Samanta. Znači, da ti vidiš kako ona brine o Veljku. Kakva je ona majka, čoveče, ja nemam reći prosto. Eto. A Veljko je isto okej, ono. Da, jeste, Veljko je super, stvarno. Nego, znaš kako, Roki, Veljko je sad u tim godinama kad mu je potrebna jedna čvrsta muška ruka. I zato sad Samanta brine. Pa dobro, ti si tu, mislim. A ne, kako da ne, naravno, ja sam tu, nego znaš kako, mislim, da se ne lažemo, Roki, nikad, ja nisam bio neka sada, kažeš, ono, muškarčina, kapiraš? A Samanti je potreban neki muškarac koji je snalažljiv, koji je snažan, jak, razumeš, ono, pravi muškarac. Razumem. E sad, s druge strane, mislim da budemo iskreni, nikad Samanta i nije bila za mene. Mislim, objektivno, ona je savršena majka, super žena, razumeš, ja nemam tu stvarno nikakvu zamerku i ona je žena koja je spremna na sve. Ček, kako misliš spremna na sve? Na sve, Roki. Znači, nju ako nešto zanima, Roki, ona ima da priča od jutra do mraka, znači, usta zatvoriti neće. To misliš temeljito? Da, ono kao temeljito temeljna. Da, skroz onako. I ja bih iskreno voleo, eto, da ona bude srećna. Pa da. Mnogo pričamo. Ajde, bosi. Ajde. Tvoj red, alo. Ajde, pusti me, be. Ne mogu da idem to sranje, dosadno je. Pojedite me. Ne javlja se, a? Ma ne, gledam koliko ima sati. Ja moram da krenem. Pa morao bih i ja. Mislim, mogu da te odbacim kao još. Ne, bolje ipak ja da prošetam. Ajde, zajedno ćemo. Zaboravim. Da, gospodine Papiću, razumem, da. Pa šta ćete? Pa deca htela malo da se podruže u zatvoru. A jeste, evo tu je kod mene, evo već pola sata. Blene u ove vaše proizvode, da. Hoćete da ga čujete? Nećete da ga čujete, aha. Nećete ni da čujete za njega i da se tornja kući, da, dobro. Dobro, ništa ne brinite, šaljem ga odmah. Ajte, prijatno, doviđenja. Živkača, šta kaže Ćale, a? Kaže da neće ni da čuje za tebe, da se odmah tornjaš kući i da ćeš imati zabranu izlaska 7 dana. Šta je bre sad, šta je? Šta si tu presamitio ko popišani karanfil? Jesi teo da ideš u zatvor? Hteo si. Pa eto, sad ćeš imati zabranu izlaska 7 dana, to ti je isto koji zatvor. Misliš, a? Jeste, brate, samo bez Ljubiše. Dobro. Tako? Šta ti bre, šta radiš, to pusti? Kako to je povraćaj ukradene robe? Ma šta mi kažeš, ma nemoj bogati. A šta sam ja ovde? Šta? Crveni krst koji rešava tuđe probleme. Svi dođete ovde, izručite mi gomilu svojih problema, ja da ih rešavam. Pa koliko si mi samo para potrošio jer si s mog telefona zvao policiju. A da ne govorim o tome što si moj ugled i moje dostojanstvo doveo u pitanje. Slušaj, to nema cenu. Ne i ne. A ne znam kako da se iskupim, Živkača. Naravno da ne znaš kad si Tupson. Ali je zato ovo, naročito pršutica, idealno za sprečavanje stresa. Ajde sad marš kući. Izvini, Živkača. Ja, Roki,
Šta radiš tu? Pa ja sam došao po Rumenku. Pa Rumenka otišla peške. To znači da smo ti i ja sami. Zašto si ti takva lopina kad si iz dobre kuće? A zašto si ti takva kučka kad imaš dobru dušu? Da pojasnim pitanje. Zašto izgledaš kao mali, nerazvijeni taksista? Što je to super? Jo, rani pseto da te ujede, Ulaži u dete, u njegove liderske sposobnosti, da bi on jednog dana izjavio da želi da bude taksista. Slušaj, ovo je samo deo, ja idem to još, pa ću da se vratim, znaš. Pa jel možeš sam? Ma kako ne mogu, pa nije ovo teško, Sale, sve može, samo se ne kurči. Ajde. Gdje sam stala? Ova žena što sedi tamo, je to devica. Što? Što piješ, šta? Reci mi, molim te, nevina je ili nije? Ma zašto piješ? Ma, ili nije? Jeste. Hoću da kažem da nema potrebe da me vi više zovete zbog Veljka. Doviđenja. A uva si joj odvalila. Samanta! Jo, ti ćeš meni da prekidaš vezu s pozorušo jedna. Znate šta, ja neću da vas ucenjujem, ali vi ste za mene svetica. Jel misliš ovo na legalizaciju? Ne, nekako, evo Danijele, slušaj, kad završite sve ovo, ja vas čekam u solariju, moramo hitno da porazgovaramo. Evo mene da nastavimo tretman, ako može, a Sale, jesi ti dobro? Bata Sale, ovo je dobro. Se ne kurči. Ovo je najbolji dan u mom životu. Izgleda si mu prirastao za srce. Nisam valjda samo Veljku. Pa ne znam, vidjet ćemo. Pa o kakvoj tajni govoriš? O vašoj. Pa ne znam, čečako imam tajnik u autobus sediš, to otko znaš što si mislio? Pa o vašoj. Pa kojoj mojoj, bre, govori, bre, da se dogovorimo ako može. Pa o vašoj devojačkoj. Sad ću ja da ti kažem. Veljko, moje jedino unuče, koji je jedini u ovoj porodici sposoban da sutra postane jedan normalan manipulator i političar, on sad ide okolo i priča kako jedino što želi u životu to je da bude taksista. Čekaj, ja ne razumem. Ko ide i priča da hoće da bude taksista? Tvoj sin, nesrećo, tvoj sin. Da se malo baviš njime, ti bi to znao. Štivalo. Ne pušim. A moraš, bre, to je isto običaj, ritual da pušiš, bre. Ma ne mogu, ne pušim, jaju, sve se ti razumeš. Da, te Sale sve zna. I dobro, reci mi, gospođo Rubejka, kakav je osjećaj? Gospođica. Izvinjavam se. Nema veze, tebi je danas sve oprošteno. Idem ja u toalet. Čekam te u solariju. A što baš u solariju? A što da ne? A što da ne? Samanta, postala sam žena. Blago tebi. 3 muškarca i tetka. 3 muškarca i tetka. Imam tetku jedinu u vili na Dedinju, uvek puna kao brod, svi pitaju i budu rod. Sestrić Šmeker, Ljubiša, bivši švaler Puniša, od Strebera Joviše, svi se živi smoriše. 3 muškarca, 3 muškarca, 3 muškarca. Imam tetku jedinu u vili na Dedinju, 3 muškarca. Uvek puna kao brod, svi pitaju i budu rod. 3 muškarca, Tetka. 3 muškarca. Sestrić Šmeker, Ljubiša, bivši švaler Puniša, od Strebera Joviše, svi se živi smoriše.